nema. A troku što to bilo da uzeo? Jedno. Jedno. Nije bilo. A ako ti ostane uzeti jedno, tako. Neću. Neću sad. Jedno. Ne, jednu ćemo samo da je Sanja pogleda. Još jednu. Ne, ne. Ja, jel imaš za mene jednu? Nemaš. Ne gledam, jogurt koji imaju. Ako ste imali... Imali ste slobo? Ja jogurt. Ne možeš te gledati. Mi? Da. Tri jogurta. Tri, a tri jogurta, eto, znači vaše. Ona će se nas pogledati. 7 dana da ne gledam, ne da se nas pogledati. Nego da ne gledam pojedinu. Znači, to je 500. 500. Tri jogurta, 500 dinara. Da nije hladno. Ja sam stavila, ne gledam. Mi, da smo mi uzeli jogurt. Nije hladno tako. Nisam. Kokošija supa, 30. Ima jedan, ima dva male jogurta. Prvi obrok. Prvi obrok. Šel ima? Imaš dva male jogurta. Evo mi meni rekao to nekome da nešto kupio. Nešto ovako podverio je večas. Znam, ajde vidjet ćemo, Matu, sad što će sa ti.